Mi smo došli u Dojkince, pre toga nismo znali za Dojkince, kao što nismo znali ni za ostala sela. Nismo puno znali ni o Staroj planini. I tu smo bili smešteni 3 dana, uspeli smo da vidimo neposredno okruženje, da obiđemo, ali ne samo da vidimo, nego smo bili u prilici i da čujemo lokalne stanovnike. Jedna veoma zanimljiva i inspirativna lokalna zajednica koja je u trenutku kad smo mi došli već imala ideju o 10 razvojnih projekata za selo, koje su se ticali oživljavanja sela Dojkinci. I na neki način smo mi bili ponešeni tim saznanjem da u nekom selu Dojkinci na Staroj planini u opštini Pirot postoji stanovništvo koje je selo porazgovaralo, dogovorilo se i veoma kvalitetno definisalo 10 razvojnih projekata. Od aktiviranja lokalnog luga do sređivanja stare škole u Dom kulture, do pravljenja nekakvih mini novih generacija zadruga za prikupljanje šumskih plodova. Nebitno koje su sve teme bile, u svakom slučaju samo ta činjenica da postoji sad je nekakva organizacija ljudi, inicijativa koji su se u ovom sumanutom vremenu gde svako gleda samo svoj interes sastali, pa uspeli da se dogovore, pa onda su to uspeli da artikulišu na kvalitetan način, za nas je bila jedna inicijalna kapisla i mi smo u povratku sa ta trodnevne ekskurzije videli jedan konkurs platforme koja se zove Zajedničko.org. Oni su tad raspisali konkurs za mikroprojekte upravo namenjeni lokalnim zajednicama, formalnim i neformalnim udruženjima građana koje, znači za projekte kojima oni kreiraju neko zajedničko dobro ili zajedničko dobro obnavljaju, unapređuju, pa u bilo kom to vidu, bilo je to prostor ili je to nešto drugo. Da se vežemo za, upravo za konkretne radove ovde. Šta je sve prethodilo vašem dolasku? Imate jako kratko vreme da do nedelje sve to uradite i da kažemo kako ste sve to osmislili da se uklopi u jednu arhitektonsku celinu i ambijent ovog sela, staroplaninsku arhitekturu. To ću da vam kažem posle, nego samo da vam kažem kako smo možda došli do mogućnosti da bilo koju ideju realizujemo. Jer sad nije problem imati ideju, problem je imati resurse i ljude sa kojima se to može realizovati. Tako da smo mi konkurisali za onaj pomenuti projekat i tu smo dobili 100.000 dinara. Za projekat smo konkurisali mi kao studenti i nastavnici arhitektonskog fakulteta i lokalna zajednica, odnosno mesna zajednica Dojkinci. Tu smo dobili 100.000 dinara i to nam je bila polazna tačka da dalje ideju o unapređenju nekog zajedničkog prostora u kojem će oni moći da te svoje započete inicijative dalje artikulišu i prevode u projekte i da na taj način budu inspiracija za ostatak okruženja, da na kraju krajeva i više sela zajedno nešto radi, jer ono što je isto izuzetno zanimljivo za Staru planinu, da imamo savez mesnih zajednica Staru. To nije uobičajena stvar, da se više sela međusobno organizuje, radi zadovoljenje nekih zajedničkih potreba ili odbrane interesa. Kad smo dobili te pare, bilo nam je lako onda da dalje potražujemo podršku. Pa smo dobili podršku od dve kompanije. Jedna je iz Pirota, Ino Ing iz Pirota, arhitektonski biro i građevinska firma. Jedno je Easy Building iz Pančeva. Oni su nam podržali to što ćete vi videti u sali, realizaciju. Od arhitektonskog fakulteta smo dobili takođe finansijsku podršku, pa smo uspeli da osnovimo neke plakate. Sa jednog naučno-istraživačkog projekta smo dobili novac, pa smo uspeli da kupimo karte. Od jedne kompanije smo dobili peć koju smo stavili u salu i dobili smo premaz za pod. I ja sad bojim da ću neke zaboraviti, ali to ćemo finalno, ću vam dostaviti spisak svih onih koji su doprineli. A to su i kompanije, od grada Pirota smo dobili boravak besplatan u planinarskom domu. E, koja je naša bila ideja, koji je projekat? Ta sala je velika, ona je 18 puta 8 metara, solidnog je boniteta, ali je veoma zapuštena i nije se koristila za te svrhe za koje je mogla, što za slavlje, što za sastanke, što za bilo koje vrste manifestacija. I onda smo odlučili da sa tim minimalnim parama koje smo imali na početku uradimo nešto što će simbolički da bude
prenošenje priče o Dojkincima, odnosno o staroj planini, odnosno o tom mestu koje ima veoma značajne komponente identiteta, i to na tri nivoa. To je izuzetan prirodni predeo, znači predeo koji je zbog toga i zaštićen kao prirodna celina. Zatim kao kulturni predeo, kao predeo u kojem je od arhitekture do znamenitih, pametnih, značajnih ljudi koji su podarili što Pirotu, što Srbiji. I taj treći nivo su ljudi, odnosno aktivnosti koje su specifične za ovo mesto. Tako da na jednom zidu planiramo postavku u tri nivoa na koje se nalazi u zadnjem nivou prirodni prikazi prirodnog predela, u drugom nivou kulturni predel i u trećem su ljudi. To smo nazvali zid identiteta. Na podu sale, koji je betonski i pošto nismo imali dovoljno sredstava da ga na drugi način učinimo lepim, odlučili smo da oslikamo pirotski ćilim, jer je pirotski ćilim jedno od 27 nematerijalnih kulturnih dobara Srbije na UNESCO-voj listi. Znači, Pirot, Stara planina su mesta koja su poznata globalno po dve stvari, a to su pirotski ćilim i sir. Pirotski sir. I na taj način smo hteli da skrenemo pažnju na jedno od tih kulturnih dobara, pa te ćemo na podu betonskom sale, bojama za beton, oslikati veliki 10 puta 5 metara pirotski ćilim. A hteli smo da osim njega, u stvari skrenemo pažnju na to kako kulturna dobra, ukoliko o njima ne vodimo računa i ukoliko se o njima ne staramo, ona nestaju. Nestaju znanja o tome kako se proizvode, nestaju znanja o njihovim značenjima i razlozima zašto se rade. Tako da je to dvojaka poruka o pirotskom ćilimu konkretno, ali ono što je možda još značajnije, o zaštiti i nezi kulturnih dobara. Tako da, eto, to je na neki način. Sam projekat je koncipiran konstantno u saradnji sa stanovnicima mesne zajednice Dojkinci. Znači, mi smo bili ovde dva puta na konsultacijama, oni su bili kod nas jednom. I, recimo, izbor tih fotografija, fotografije su uradili trojica lokalnih fotografa za ljubljenika u Staru planinu. I mislim da je to takođe naš nekakav doprinos predstavljanju javnosti i njihovog rada i same Stare planine. A to su Vlada Manić, Milan Simonović i Ivan Mančić, to su znači fotografi Stare planine, i naš kolega docent Ivan Simić. Tako da su to fotografije koje prikazuju ta tri nivoa identiteta o kome sam vam pričala. U onoj praktičnoj realizaciji vidim vaši studenti sami rade. Da. Da to malo pojasnimo, koliko oni to sve sami mogu da urade, a koliko ima onog zanatskog dela? Kao i sam koncept, i ovo se sada radi u saradnji sa lokalnim stanovnicima, to znači da mi ovde imamo i lokalne majstore i volontere koji, svako od njih zna po nešto i mi se međusobno pomažemo i pokušamo da te tehničke probleme koji su bili neki i nepredvidivi, a neki su bili, znali smo da ćemo ih imati, razrešavamo. Tako da se kao i u procesu koncipiranja i u procesu realizacije zajedno radimo. Kakvi se materijali koriste? Imamo znači drvene ramove na kojima se nalaze lesoniti i fotografije na mat foliji, samolepivoj. Dole su boje za beton, sredili smo lamperi u zidove, promenili su stanovnici Dojkinaca stakla, sredili bravice, pragove, kvake. Imate jako kratko vreme do nedelje. Da. Hoćete li uspjeti? Hoćemo sigurno.